Letnji raspust je period kada se završavaju oni radovi u školi koji ne mogu kada se odvija nastava. Zato je u osnovnoj školi 8. septembar u toku adaptacija i rekonstrukcija škole. Pre 15 dana počela je zamena cevne toplovodne mreže, a vrednost radova je 3 miliona dinara. To je ono što je bilo neophodno da bismo obezbedili grejanje u toku zime da bude bez problema, to je sređivanje te cevne mreže u školi. To je velika investicija za nas. Ono što bismo trebali da radimo, to je završetak grejanja u drugom delu škole, možda fasada, krov u matičnoj školi nam je takođe problem i ja se nadam da ćemo mi to završiti. Pored radova u matičnoj školi, planirani su i radovi u školi u Držini. Radi se na sređivanju krovne konstrukcije, a vrednost ovih radova je oko milion dinara. Škole u selima su onako u prilično lošem stanju, imamo problem dela krova u Sukovu, pa postoji mogućnost da ćemo prenamenom sredstava, ja sam sigurna da će nam opština izaći u susret, regulisati taj deo krova u Držini iznad toaleta koji curi i koji nam malo pravi problem. Do početka školske godine, prema rečima direktorke, bit će okrečene i sve učionice, kako u matičnoj školi, tako i u istorenim odeljenjima u selima.